nije mogu jače. Nije on kupio mene, nego ja njega. Tako je. Zeko, Zeko, imaš zub na toj kameri? Gdje Rajko, ljubi? Onda ide iza još, ajde. Stao si čoveku na kameri, boli te, kurac. Ajde, najići će nam ceca. Više i ova se neće. Evo ga, mora roze neki da kupi. Plavi, roze. Kaže mi se ovaj moj mikrofon iz Popovićev auto. Vidimo, snima nas. On snima nas. Da. Šta snima? Snima nas, mi njega. Sad će Munja da nam... Munjo! Opatijske novine, da znate. Tako da vidimo. Koji je naslov? Naslov je... Nema mira ni kad sam bolestan. Sve gospodin, mrtav sam bolestan. Marija neće doći na ovaj godin. Svojim ja rođena na Telovu. A koje mesto Marije? Ostali smo. Ćao. Dobro je. Dobro. Nema treba pitanje, nema. Jeee! Maro, to novi auto. Vežbamo. Maro, vidi ovaj auto, Maro. Popovićev. Dobar dan, ljudi, ste dobri. Kako ste vi? Gorimo. Pala i depilacija ili samo kaljinču ovako? Mili, depilacija čak intimnih delova, da ne kažem jaja. Ćao. Ćao, Mara, si gledala Euroviziju prvo večer. Nije izašla. Jesam. Kako ti se čine pesme? Imali dobri? Sjajno je, sve je sjajno, show je bio sjajan, svi su bili sjajni. Sve čestitke finalistima i gledam ponu finale, ko ću ono da komentariš u finalistu. E, ali imaš možda favorita? Pa nemam dok ne preslušam i drugu ponu finale. Mislim da je to sve. Kako ti se dopada Zoru nazva? Dobro, dobro pevala. Bilo je dosta dobrih pesama i dosta dobrih nastupa. I bilo je nekih iznenađenja u smislu nekih neprolazaka, ali bože moj. Amo! Evo.
Ostavi još sekund, ostavi, molim te, samo glavu. Sada jesi spremna da cenjaš takvim put? Jesam. Mislim, nijem prvi put u žiriranju, ali svakako da je izazov i mislim da su Marine cipele velike za... Ajde, od početka. Aha. Kažem, spremna sam za žiriranje, da bi mi bio prvi put da žiriram negde, ali naravno da je veliki zalog i mislim da su Marine cipele velike za ispuniti, ali ću se truditi da revnosno ocenjujem i da budem vrlo objektivna, mada mislim da ću da doprinesem nekim svojim mišljenjem na nas. Prijetno si nas iznenadila, mi nismo to očekivali, ja mislim da evo sad i gledalci prvi put vide da si ti umesto Marije. Jeste, ali to je samo za jednu emisiju, nek ne brinu, vraća se Mara vrlo brzo, ali naravno da mi je zanimljivo iskustvo, tako da vidjet ćemo kako će da se snaći. Jeste se čule? Čule smo se, da, ona mi je dostavila spisak svojih želja, mislim prevashodno kako bi ona želela da ja ocenjujem, ako ću već nju da menjam, što naravno možda se ne kose naša mišljenja generalno i ono što je nama važno u pevaču, tako da nismo se nešto mnogo dugo dogovarale, vrlo bilo kratko i slatko. Pošto si najmlađi član žirija i sad dosta i takmično, pa mogu da kažem i tvoji godina i sve ostalo, će ti biti teško da kažeš možda i svoje mišljenje i... Pa bit će mi naravno, ja čak jedna takmičarka je moja drugarica srednje škole i dobro je što je ona u Marijinom timu, to je sada već u mom, tako da ne moram da budem pristrasna i da ne bude nekih, kako se to kaže, uglavnom bit ću fair. Jesi pratila već takmičare na TV-u ili... Kad uhvatim takmičenje, da, ne mogu da kažem da gledam cijele emisije, ali svakako da gledam neke snippete i da neke delove, tako da... Teško je kada subota radni dan. Je, bukvalo, onda ću, ovog puta ću gledati cijelu emisiju sigurno. I sad, jel će biti onako jedna lavica stroga, onako koja će reći svoj komentar ili... Pa mislim da će biti malo blaža nego što bih inače, da sam i ja jedan od tu starosede, od sa što se kaže takmičenja, ali naravno da ću biti objektiv. Šta će ti teže pasti? Zvezda Granda ili možda pesma za Euroviziju kada ocenjuješ? Pa kad me budu stavili u žiri za pesmu za Euroviziju, mislim da će mi to pasti teže, ali evo kad sam sad već u ovoj ulozi, sad mi je ovo najteže. Jesi si pričala možda sa članovima žirija? Pa nismo pričali o samom takmičenju, ali smo se tu pozdravljali, rekli kako si, šta ima i to, ali sad ću ja da ih pitam za koji savjet. Sebi ćeš pored cece, pa kako će to izgledati? Pa dve crnke kako može. Ima da gori. Da, kao sveće. Ali nemaš neke strahove možda? Prvi put je. Pa nemam strahove, stvarno. To je sve jedan show i tako mislim na taj način ću to i da posmatram, tako da nemam čega da se plašim. Možda bi želao i da ostaneš posle? Pa ne bih nikome uskakala u stolicu i možda u nekoj budućnosti, ako neko reši da odustane, mogu da me zove. Hvala ti i srećno. Hvala, vidimo se. Ćao, čao. Bravo. Ceki, kaže Keba malo pre, beli auto više nije u modi. Ja kažem, nemoj ovo ceca da suje, znači, pošto je njegov ovaj crni ovdje pored, vidiš, pa kaže, kao nije bela boja više u trendi. Svakako stvar ukusa. Stvar ukusa, bravo. Jesi dobro, Ceki, kakvi su prvi utisci, recimo, posle snimanja? Pa da vam kažem nešto sam nadrljala zadnjih 10 dana, dva puta virus, prvo stomačni, pa sam odsustvovala od snimanja, kao što znate, a sad za vikend, pluća, kašalj, pa sam non stop na infuzijama, a inače imam dobar imunitet, ne znam šta je. Pa dobro, ali... Bilemija neka strašna. I ne miruješ, ti non stop radiš, ne možeš mi da se zalečiš. I to je tačno. To mi je sin upravo rekao. Jeste. Molim te, ženo, napravi pauzu. Super, lepo se provedi onda tamo. Hvala. Ovdje se rekao ne plaćaju parking. Kad se ovdje pa...
to? Nije još. A, čekaj, moramo malo sa kjevicom našim. Da samo ti istikaju. Može ovdje kebab. Još malo kebab. Ajde. Ovdje se. Još i ovamo. Napući se kebo, znaš ono kako ide za slikanje. Kako? Znaš kako ide za slikanje, treba se napućiš. Čekaj, nema možda. Šta da vam kažem, lepo izgledate, divni ste, lepo vreme, sunce, a vidiš, bravo, tako volim da čujem. Jeli kebo, reci mi, volim te jednu stvar, pošto sad meniš Anu Bekutu, se slažiš sa njom da ona ste izjavila da ne treba da dolaze polugole takmičarke da se takmiče u Zvezdama Granda, da mora da budu lepo odevene, zakopčane do grla i ostalo? Pa ne znam, u ovoj emisiji koja je emitovana, nisam se pomeđao, sam rekao da Stalin nemam nagradu narušen i da rekao sam svim takmičarima, da li muško, da li žensko, da je najvažnije to i to. A na trećem mjestu je mozak, kad taraš. Tu se ne razmišlja mnogo. Tu se pušta da radi energija srce. Ja stručni, mali stručni tim koji se kaže, ako imaš namjeru da budeš to i to, onda treba to i to, treba se obučiti ovako, treba da daješ sam. Znači, ako bi svako mislio da učili o Stalinu kako treba da se obuku, onda im odlačeno pažnje, odnosno smanjio koncentraciju za učinak i interpretacije. Tako ja razmišljam sad. I to što sam prišao u Kosovo, Kospasi mi se lepo, dakle ti ću samo zaseniti, čini mi se i Milija i Bosanca i sve njih. Njih, ne može nikova zaseni brevo, oni su šampioni. Jeba, toplo je tako u toj tamnoj garderobi, prošto tamo na ono, crni auto, kažu više, veća vrućina u crnim kolima nego u belima, to tačno. Nikad nisam razmišljao. Jeba, u kojoj ti klimu? Mislim da bela boja auta više nije ime. Bila je par godina, ne mi to ne. Jesi osoba... Jedino što ne volim da je boja asfalta, to mi se ne znam kako se stavlja. To jest, za saobraćaj su bolje auto koje su, koje imaju jake boje. Ali ja ne više volim auto crne boje. Ko je za Bosanac, ko je sad ovim prvim emisijama onako opustio se previše zbog te pauze, a ko je onako pun gas na maks? Pa znaš šta, moram ti kažem da niko nije za Bosanac, jednostavno svi su došli spremni, svi su došli onako puni entuzijazma i mentori i takmičari i evo ide već ovako, ne znam koja je ova emisija, ali baš ide onako nekako bolje nego što smo očekivali, puno pozitivne energije ima i to mi se mnogo sviđa. Jeste, a jesu li kandidati onako, da kažemo, u punom gasu s obzirom na to da su imali vremena i da se spreme? Pa jeste, to ovdje smo imali, ali na primjer već sljedeći krug sada imamo jako malo, 7 dana, a i tamo smo imali par mjeseci. Mislim da je i to jedan deo obuke, da se brzo i mentori i kandidati spreme za sljedeći krug, ali ovaj prvi je bio fascinant. Jeste. Moram da te pitam i ovo. Jednom prilikom Ana Bekut i Snežana Đurišić izjavile kako neće da vide, ne znam, golotinju više na sceni Granda, dakle, devojke koje dođu provokativno obučene i to da se takmiče. Međutim, Milica Kostadinović, takmičarka, ona je napustila, ja mislim, takmičenje Zvezde Granda i rekla je ukoliko bude vraćena nazad, što postoji mogućnost da je Saša vrati, doći ću, kaže, gola da im pokažem da nije sve u pevanju. Kako ti tumačiš tu ovaj rečenicu? Da li to što u bizmo melek ili? Ja smatram da ti neki slobodno oblačenje i tako, čak jednom prilikom sam bio u Parizu, u operi gde sam gledao operu koja je jedna od najprestižnijih, mislim da je Verdi bio u pitanju, gde su svi bili goli. Tako da jednostavno to može biti neki izraz, a i neko kako se oblači, tako se predstavlja u javnosti, to je njegova želja i sigurno taj vizuelni efekt ima veze i sa talentom, a i sa samim, ako ima veze i sa pevanjem i sa performansom, to je onda se jako lepo uklopi i što možemo vidjeti da je to trend u celom svetu i mislim da mi ne trebamo tu da povlačimo nikakve linije, ali naravno uvek postoji ta linija vulgarnosti koja ne treba da bude. Neka se pređe granica. Oto ne, u Zvezda Granda i ja mislim da nikada nije ni bila. Nikada nije ni bila, bravo. A čekaj, na što vi prvenstveno sad u ovom vremenu ciljate? Dakle, da li mora da bude pevanje ono prvo, da dobro zna da peva, ili ipak malo gledate više sad, da kažemo, i na taj fizički izgled? Na to, kako su oni uopšte? Od uvek se gledalo na ceo paket. Elvis Presley je izgledao kao bog, peo kao crnac, svirao
pevao, plesao, znaš, to ti je paket. U ovom poslu kad postoji taj paket, to, je, to su onda potencijali za velike zvijezde. Ali ovaj, ne, nema tu šta je presudno. Zavisi kojom se muzikom baviš. Oni koji se slabije, oni koji slabije pevaju, oni biraju tip muzike gdje ne treba toliko to pevanje. Za, ako neko ko je samo na, na, na ovaj, to, tom vokalnom performansu, njemu se daju teške pesme, Adele ne mora da skače i da ovaj, ne, ne znam, diže publiku plesom, ona to radi glasom. Tako da svako ima svoje mjesto na tržištu i mislim da mi treba da ocenjujemo ukupni potencijal ne, ne, nekoga, jer ovo se zove zvezde Granda, ne ono pevač i Granda ili vokal. Znači to je pitanje ko, šta je se potrebno biti zvezda, ali tako i da li... Tako je, moraš da imaš harizmu, moraš da imaš, kao prvo moraš da imaš glavu, moraš da imaš želju, jednu ogromnu, znači da posvetiš život tome i to je u stvari nekako se ispostavlja i najveći talent. Jer oni koji su jako uporni, koji su posvećeni tome, sanjaju to, žive dan o tome, na kraju i uspiju. I tu ima i dosta, dosta provokacije, neko od njih ide čak i na provokaciju, tako? Znaš šta, ja govorim da, da, da taj neki, da to neko pojavljivanje u javnosti je isto tvoja kreacija. Čak i tvoje izjave, i s kim se družiš, i kako se oblačiš, da se skidaš, ne skidaš, da, to, to je sve jedan deo tvog nekako lika i dela za koji će ljudi ili da plate kartu i da dođu da te gledaju ili neće. A kako ti se čini Marija Šerifović i njeno oblačenje? Marija Šerifović je, evo, ona upravo ima taj svoj styling i ko, koji je ovaj, vrlo sveden i vrlo casual i običan. Ovaj, kod nje je bazirano sve na pevanje i na tom jednom beskrajnom šarmu. Pa ona postoji i zato publika i dolazi. Ali mogla bi malo da bude provokativna? Ja mislim da ona dovoljno provokativna. Znaš, imala je ona epizoda kakvi hoćeš. Digla se hajka u medijima zbog izjave Bosanca da Teja Tirović nije talentovana pevačica i da i Snežana se tu negdje pridružila, da kažemo, tim komentarima. Kako gledaš na to s obzirom da znamo da je Teja ipak postigla veliki uspjeh? U ovom poslu postoje mjerila posla. Koliko si karata prodao, koliko imaš koncerata, koliko koštaš i koliko imaš pregleda, odnosno ranije koliko si prodao nosiocu zvuka. Ranije su ljudi kupovali te preglede i pratioce na Instagram. Da li toga ima i danas? Da, ali to se onda vidi na turneji. To se onda vidi na turneji, a mislim da od svih ovih što sam nabrio činilaca, Teja je ispogađala sve. Tako da ne bi ja tek tako nju olako kritikovao. A kad reč o provokacijama, evo ovih dana imamo pesmu za Euroviziju večeras, prvo polufinale u subotu. Da, to nisam imao uopšte prilike da pratim. Znam da Breskvica ima nešto što je izazvalo pažnju i da je interesantno i drago mi je zbog toga. Ja nadam se da će da ode najbolji. I to je to. Ne ste čuo neku pesmu? Ne, pesmu. Samo Breskici. I da se dopada? Pa, meni je taj koncept dobar. Da. I dobro što se ona menja, što ima hrabrosti da izađe u nekom drugačijem svjetlu i to je, ja mislim, jako pohvalno. Znači, možda bi ti ona bila favorit? Pa, ne znam ostale. Ne znam ostale, pa mi glupo ne reći. Moram da te pitam, jučer sam sa Bobanom Rajićem radio neki intervju i on je sad... A ne mogu da kažem da, ne mogu... Pa si htio da mi njegovo pitanje... Pa, ima tišu prizoru. Kaže on ovo jučer, kao, slušaj, kao moram što ti kažem, mi bez kose smo mnogo bolji jeb, jel, u krevetu, nego kako se zove vi koji imate kosu. Nije to za mene to pitanje. E, hvala puno, vidim. Hvala ti. Gledala, ali
videla sam da je bila sjajna atmosfera, ono, po nekim reakcijama publike što sam mogla pročitati, po neki komentar, da im se sviđaju nova pravila, da je zanimljivije. Moramo i to visiti, ta flaša, to smo nosili. Je li to za Karleušu ili... Ne, ovo je za Bosanca, za njegovog, od njegovog drugara koji je došao iz Banja Luke i doneo mu flašu domaće rakije, a ne domaćeg vina Kristina. Tako da idemo Bosketa da obradujemo. Hvala vam što ste čekali. Zadovoljan sam, rejting je bio fantastičan. Mala ta prava emisija, do duše, bile malo više objašnjavanja oko novih pravila, ali već na drugoj to ulazimo svoje. To kao bez obzira na to da bile, rezultat je bio fantastičan. Kako ste zadovoljni evo prvim komentarima, prvim kandidatima isto? Nekako publika je prihvatila ova pravila i nekako te promene pozitivno su uticale? Pa, znaš šta, gledaj, to kako god okreneš, to je takmičenje. I ono što je bitno da se nije izgubilo to da svako ima neki takmičarski duh, da što bolje pokaže se i u odnosu na kandidata koji je pored njega i u odnosu na žiri. Tako da ja mislim da smo to zadržali, malo pojačali i da će to odlično na budućnosti. Mene zanima, u subotu je bila gošća evo i pobednica prošle sezone, vi ste radili pesmu. Jeste, da, pa znaš šta, Slavi se nije lako napraviti, ono onako pop pevač pa iz Makedonije, ovo sve, ja sam gledao da prokuriše sve unutra da bi se pokazano kakav je fascinantno. Vokal, i mislim da smo uspeli u tome, vidim da puno ima dobrih komentara i čak da peva na našem jeziku, to znači da je onako njoj malo teže, ali eto da, da i širimo taj dijapazon gdje ona može da radi. Kako reagujete na ono ograničenje u priči na 30 sekundi? A meni je super, ja se baš gledam na 29 i to je to. I evo u četvrtak je prvi koncert Aleksandre Prijović, ona Zvezda Granda, evo zakazala je prvi koncert u 3. E, pa ne znam, meni je jako drago da je super ide i ovaj tako da puno je sreće želim. Hvala puno. Dobar dan. Što mislite, kako će ići snimanja bez dekod sa Kebom? Pa neće to dugo da traje. Što da ne, Keba mislim da... Ne znam, nisam bila otkud dan. Sad ću vidjeti kako radi Keba, ali poznam ga godinama, čovjek od iskustva, da se strade tiče, tako da mislim. Samo da znate, rekao je da će njegov kandidat da pobedi. A ko je njegov kandidat? Uzvojeni. Ne, Saša je rekao, Keba se tako napržio da očekuje da ide do pobede. Plašim se da ne izgori. Teto sveži izgleda. Ima nas puno koji imamo sjajne kandidate. Teto čeka ovo 3 dana. Da tako? Pa šta ću vas, bolila sam se. I meni se to nekad desi. Hvala. Vozi, Nito, vozi, vozi. Kako idu snimanja sa Kebom? Fantastično.